Pokazatelji duhovnog rasta. Arhimandrit Andrej Konanos. Iako mi dugi niz godina idemo u crkvu, to se ne da primetiti ni po čemu. Pitanje, ako mi toliko vremena provodimo u crkvi, šta mi tamo radimo? Eto, ja sam od malih nogu u crkvi, ali da li ja napredujem ili sam u zastoju? Naprimjer, ti već 5 godina posećuješ privatne časove engleskog jezika kako bi naučio jezik, a zatim ideš na aerodrom i kada treba da se čekiraš, ispostavlja se da ti ne možeš da uradiš ni takvu osnovnu stvar. I mama govori svom detetu ovako: a šta si radio na tim časovima za ovih 5 godina? Ajde, kaže, nešto, razgovaraj sa mnom. Ali ja još nisam naučio da pričam na engleskom. A šta si onda naučio? Razumete šta imam u vidu? Eto, neko ide u teretanu, kilaža mu je 90 kg. Prođe 5 meseci, a kilaža je porasla na 105. Pitaj ga: pa šta ti tamo radiš? Gde ti sve vreme ideš? A on odgovara: to su sve mišići. Istopio sam svo salo i nabio sam mišići. Hoću da kažem da kada se mi nečim bavimo, prirodno je da se nadamo vidljivom rezultatu, da vidimo sebe u pomalo izmenjenom stanju. Mnoge žene ovako govore: posmatram svoju porodicu i mi već dugo idemo u crkvu, a kod kuće i dalje vičemo jedni na druge, vređamo se, još uvijek želimo da se razvedemo i uprkos svemu i dalje nema ljubavi među nama. A po čemu bismo mogli da razumemo da nas život u Hristu menja? Po tome što nas takav život primorava da napredujemo i duhovno se razvijamo, rastemo. I za to postoji nekoliko pokazatelja. Prvi je taj da što više uspevaš, više pretočavaš spoljašnju sreću u unutrašnju. Ako ja želim da budem srećan po materijalnim kriterijumima, onda želim dobar stan, skupa kola, novac, komfor. Sve je to spoljašnja sreća. Ako se budem razvijao duhovno, onda me ta spoljašnja strana života neće više u toj meri obuzimati. To jest, neka i nemam kola, ali ću biti dobro, vozit ću se autobusom ili će me prijatelji negde odbaciti. Ista je stvar, i ako ne budem imao velelepnu kuću, opet će u meni sve biti dobro. Jedan od pokazatelja da uspevaš u duhovnom životu jeste taj da ne obraćaš pažnju toliko na stvari koje te okružuju. Čak i ako je tvoj stan bedan, srce ti je radosno jer si sa svojom ženom i decom. To je uspeh. I, na primjer, ne padaš u depresiju jer ti se pokvarila frizura. To su oznake početnika. Za onoga ko je na početku puta, krivi su svi ostali, ali to nije slučaj sa onim ko je proveo godine uz Hrista. Njemu nisu krivi drugi, on će uvijek naći smirenje i smatraće dobrim sve što ga okružuje. Zbog toga mnogi ljudi koji su vezani za materijalne stvari danas u doba krize pate. Onaj koji je do krize bio srećan, taj je i sad zadovoljan, jer nikada nije bio vezan za spoljašnje stvari. Nikada nije mislio šta će danas da pije, da li Coca-Colu ili vodu. I on kaže: neka, šta fali, popiću vodice i neću kupovati novu odeću, ići ću u staroj odeći. Neću ići na odmor u skupi hotel, poći ću u svoje selo i živeću jednostavnije. S duhovno uspešnim čovekom je prijatno. On je krotak i neropće. A da li se vi stalno žalite?
Imam sestru od strica. Nedavno sam popričao s njom preko telefona i ona mi je rekla: Oče, hoću da te pitam nešto. Da li tvoje emisije uopšte imaju neki rezultat? Šta misliš po tim? Pitao sam. Ona kaže: Ljudi slušaju, ali ima li neke koristi od toga? A što me to pitaš? Prosto iz radoznalosti, da li vodiš neku statistiku? Ja joj kažem: Znaš, takve stvari se ne mere statistikom, to samo Bog zna. Ako bih počeo da vodim statistiku, shvatio bih da se čovjek ne menja tako lako. Evo, jedan gospodin iz Atine me moli već 10 godina da kažem njegovoj ženi da ispravi svega jedan svoj nedostatak, to jest da ne gunđa neropće. On mi kaže: Oče, molim te, reci mi šta moja žena radi kod tebe sve ove godine. Reci joj da prestane da gunđa već jednom. Ako to uradiš, upalit ću sveću za tebe, visoko kao što si ti. Reci joj, ona tebe sluša. Ja sam mu šapnuo na uvo: Ona čak i mene ne sluša. Poštuje me sve dok joj idem uz dlaku. Ali ako joj stanem na žulj, odmah kreće, nagovori: Oče, molim te, ne možeš da staneš na stranu moga muža. Treba sa mnom da se slažeš, oče. I njen suprug me je pitao: I kakav je to duhovni uspeh kada i dalje ropće, nervira se i viče? Drugi pokazatelj duhovnog rasta jeste jedinstvo. Objedinjenje srca, objedinjenje ljudi, objedinjenje duše. Kada čovek ne deli, već spaja. To je pokazatelj da čovek postaje duhovniji. Ne smatraj da su drugi uvek loši, grešni, ali ne govori da su svi podli. A ako ti tako osjećaš, znači da si daleko od Hrista. Onaj ko napreduje na duhovnom planu smatra da su svi ostali dobri. Tada on opravdava ljude. Čak i ako neko zgreši, ti razumeš da ima neki svoj razlog. A sa zlim čovekom je dovoljno malo popričati, pa će početi da plače. Ponekad razgovaram sa nekim i vidim čoveka koji kao da je pušten iz zatvora. Na kraju on mi poslednji prilazi i plače. Moraš da imaš razlog za ljutnju. A ako zaboraviš na sve to, onda ćeš biti u jedinstvu sa ljudima i nećeš se osjećati odbačenim. Tada ćeš voleti svog komšiju i ako se parkirao tašno pred ulaz u zgradu ili ako drži kesu sa smećem pred tvojim vratima. Možda je on mušičav, čudan, ali u njemu se krije bolećiva duša, nesigurno opterećena problemima. Imajte na umu da je posljednja molitva koju je Hristos izgovorio pre nego što je napustio ovaj svet bila ova: Da svi jedno budu kao ti, oče, što si u meni i ja u tebi, da i oni u nama jedno budu. Sveto evanđelje po Jovanu, 17. glava. Da se ljudi ne bi razdelili, da se ne bi rastočili u hiljade frakcija i partija, već da bi imali ljubav, da bi bili ujedinjeni. Ako ste objedinjeni s ljudima, sve će vam ići od ruke. Pisala mi je jedna žena iz inostranstva da je blizu toga da izgubi veru, iako su joj roditelji bogoslovi. A zašto? Zato što se to što oni govore potpuno razlikuje od toga što oni demonstriraju svojim ponašanjem. Jedno govore, a drugo rade. Takva nedoslednost, takav konflikt, takva protivrečnost, to nije najbolja propoved u našem društvu. Jer suština nije u tome šta ti pričaš, već šta ćeš činiti. Neće tvoje dobre reči dirnuti nekog, nego tvoj život i ponašanje, iskustvo i miris. Ne parfem Coco Chanel, već miris duše.
Ukoliko ti zračiš nervozom, napetošću, zlobom, zavišću i tako dalje, onda niko drugi neće dobiti duhovnu korist od tebe. Taj će reći sebi, šta ja imam da idem u crku, ako ona tamo ide, a ostaje ista kao i ranije, uopšte ne napreduje. I sin već misli ovako, mama od malena ide u crku i sada ima 60 godina, ali ja ne bih voleo da postanem takav kao što je ona. Jedinstvo, duševna uravnoteženost, ljubav u našem domu pokazuju da smo duhovno uspešni. I to je najbolja propoved. Sljedeći važan pokazatelj duhovnog razvoja jeste odsustvo fanatizma. Onaj ko je fanatičan nije napredovao na putu ka Gospodu. Čovjek koji voli Boga i osjeća ga ne može postati fanatičan. On ne insistira i ne istrajava nasilno ni u čemu. Čak i ono za što on zna da je dobro, ne pokušava silom da nametne drugom. On prosto kaže sljedeći. Ako hoćeš, druže moj, prihvati to što ti govorim. A ako nećeš, i tada poštujem tvoju odluku. Ja postim, hajde da vidimo šta ti jedeš. Šniclu? Šta se tu može? Prijatno ti bilo. A tebe ne uznemirava, oče, to što jedem šniclu. A šta tu ima da me uznemirava? Ti to želiš, a ja postim. Ako ti ne primećuješ moju mantiju, ne primećuješ kašu koju ja jedem, ako tebe te stvari ničemu ne uče, šta ja još mogu da ti kažem što bi uticalo na tebe? I zašto da te pritiskam? Zar je uspjeh vršiti pritisak na druge? Fanatizmom nikome ne možemo pomoći. Ne prisiljavajte svoje dete, svoju suprugu ili supruga. Neka svako od vas sam sebe prinudi, a mi ćemo se prema drugima odnositi sa dobrotom i blagošću. Niko nije kriv pred nama, krivo je jedino naše ja, a svi ostali su dobri. Kada budemo to osjećali, onda ćemo biti zaista srećni i spokojni. Muž koji se stalno žali na svoju ženu, ima unutrašnji problem. Ako si u miru sa samim sobom, onda ćeš voliti svoju ženu. Žena koja neprestano gunđa i krivi sve oko sebe, ima lični problem i pošto ona ne može da ga reši, želi da izmeni cijelo društvo, sve je razdražuje. Jedna žena je govorila svom sinu ovako. Dobit ćeš mir kad ti odeš od kuće. I momak se odselio, oženio se, a njegova majka nastavlja da ropće. Sad si me povredio, govorila je ona, ali ja ću ostati takva kakva jesam. A sin joj je odgovorio. Mama, nije u tome suština, nego u tome da se zagledaš u dubinu svoje duše i da pokreneš unutrašnju borbu. Nisu okolnosti u tvom životu krive za sve, već nemir u tvojoj duši. Ja nikada ne želim da se posvađam sa nekim. Poslednjih godina se ne raspravljam s ljudima sa kojima se ne slažem. Ako hoćeš nešto da uradiš po svome, uradi to. Ali da li si tada srećan? Glavni dokaz toga da se ne razbijaš duhovno je to što si nesrećan. Nije potrebno da ja vičem na tebe sa pijedestala. Svako će sam naći odgovor u svom srcu. Depresija u tvojoj duši, usamljenost, nesanica, uznemirenost, stres, sve su to dokazi da nešto nisi uradio kako treba. I ne moram fanatično da vičem. Pomolit ću se za tebe i volit ću te. Ne budite fanatični ni u čemu. Budite blagi. Dajte mesta drugom da sam nađe svoj ritam, svoj trenutak da promeni život. Arhimandrit Andrej
Konanos, Struskog, Aleksandar Đokić.